Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Ukoliko ste se sada uključili u naš program, gledajte emisiju Za jutarnju kafu. A u nastavku emisije o aktualnim temama razgovarat ću sa piscem, novinarom, aktivistom Markom Vidojkovićem. Marko, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Poslednji put sam bio 8. januara, drugi dan Božića, sa treći dan Uskrsa i dan pred 1. maj. Znači, ja sam neki praznični gost ovdje. Hajde, neka bude tako. Ajde. Neka bude i ovo praznična emisija da se malo raspoložimo uz tvoj britak humor, mogu slobodno reći. Da. Može. Može. Hajde ovdje da komentarišemo sve ono što nas je ovih dana ostavilo utisak i što se dešava, kada kažemo, aktualnim političkim dešavanjima. Možeš izdvojiti na što je tebe negde ostavilo utisak, ali možemo i početi od toga da je ovo dešavanje, odnosno sastanak u Berlinu gde, kako je najavio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, su zaista gde on tu sam protiv svih i gde se bori za našu zemlju. Da, berlinsko privođenje, tako zvano. Jeste, da, on jadan je sam protiv svih i naravno svi su za nezavisno Kosovo i on je za nezavisno Kosovo, bar je tako pričao svojim mentorima sve vreme. Međutim, sada kada je to došlo dotle da oni moraju da ga dovuku za uvo, pa je ne samo njega, nego još i ostale premijere u regionu, ova odlazeća, tako da kažem, ovaj Makaron i ova Merkelka, oni su mi nekako lice ove odlazeće evropske birokratije trenutno. Znači, njih dvoje su simbol onoga što je Evropska unija, kako je Evropska unija funkcionisala poslednjih ono 10 godina, a u svakom slučaju poslednje 4, a za mene su simbol onoga što Evropska unija predstavlja u Srbiji, to jest koga drži ovde ustoličenog na vlasti. E sad, pošto ga oni drže ustoličenog radi tog Kosova, valjda, prvo nije mi jasno kako je neko mogu uopšte poveruje Aleksandru Vučiću u bilo šta. Znači, on je verovatno tamo rekao, ja sad zamišljam kako to izgleda, dovela ga ova baba i onda su seli i ona mu rekla, ajde, ovaj Tadić, s njim smo imali velike probleme, nije teo ono sever Kosova, on rekao mu sever Kosova dajem. Pa dobro, a ovo ostalo, ma daj mi sve, tamo mi dajte vlast. Tako je delovao, 100% izgledao takav razgovor. I onda su mu dali vlast i onda je za tih 7 godina vlasti on se ovde nakrao, nama se nauništavao života. I na kraju je došao u situaciju da nekakvo razrešenje kosovskog problema izgleda dalje nego što je bilo kada je on potpisao briselski sporazum, to je Ivica Dačić u njegovo ime. I danas imamo tu kretensku tezu, ne znam, treba ući u dubinu tog problema, a to su carine od 100%. Da imamo jednu budalu, Aleksandra Vučića, koji priča neprekidno da samo ukinite carine i nastavljaju se pregovori. I dalje to stoji, i dalje je to rečeno. I šta sad da se ukinu? Nema pregovora. Ovde on nije u situaciji pregovara. On je u situaciji da uvede Kosovo u Ujedinjene nacije. Znači, tu nema pregovora. On može samo da usput proba da izvuče za zajednicu srpskih opština folklorne sekcije i čitalačka društva. Otprilike to je ingerencija koju je on ugovorio. Prema tome, fazon je u tome da ako se iskinu sankcije, odnosno te takse od 100%, jedino što ostaje na stolu nisu pregovori, nego priznanje. I meni je zaista problematično, onda se zapitaš malo, čekaj, kome sve idu u prilog da nam drži te takse od 100% nama i Bosni i Hercegovini, i onda skontraš da je mafija na vlasti i u jednoj i u drugoj, teo da kažem, zemlji, ali i u Srbiji i na Kosovu i Metohiji je mafija na vlasti i njima u suštini odgovara da se ništa ne reši. Znači, to da se reši odgovara možda evropskoj odlazećoj administraciji i nikom više. Mafiji koju su oni dovukli za uvo da pregovara, mafiji Tačiju, Haradinaju i ovamo ovome Vučiću, svakako ne odgovara bilo kakvo rešenje, zato što onda oni gube svoj,
kredibilitet, kako bih rekao, kod međunarodne zajednice. Mislim da ga i ovako gube. Vidimo to sad u Berlinu. Ne znam da li si pogledao snimak. Predsjednik Srbije otišao pripremljen, poneo je jaja i iskoristio priliku da se kuca sa jajima sa Federico Mogherini. Kako to komentarišeš? Pa to su njegove seljačke fore. Znaš, on glumi nekakvog džeka, nekakvog šmekera, onda donese tako jaja, pa se onda tuca s Mogherinijevom, izvodi besne gliste, dok ovamo ide na zavrtanje ruke. Pa jeste, pogledajte samo intervju koji je dao, to je meni utisak ovih dana, za Frankfurter Allgemeine Zeitung. Danas nije, N1 je preneo taj intervju u celosti, tu može da se vidi kako mu nemački novinar zavrće jaja bukvalno u levo, pa u desno, a ovaj manijak, pa može da se pročita između redova, nevjerovatno je šta mu je radio. Znači, ta dobrodošlica koju mu je priredio Frankfurter Allgemeine Zeitung je jasan znak onoga što nas čeka, zato što mi tu imamo jednog Vučića koji se neprekidno brani, ovi ga neprekidno urnišu, te za burazera, te za mafiju sa severa Kosova, on sve vreme spinuje, oni vide da on spinuje, to pišu u intervju, on ispada popuni kreten u tom Frankfurter Allgemeine Zeitung intervju, samim tim kad dođe kreten sa košaricom jaja, onda je još veći kreten, dakle može da se tuca s kim hoće, on je kreten obrni okreni i vidi se, ima ona jedna slika, gde se vidi on kako guta knedle i njegov mali miš Brnaba, a ovi Albanci vrište od smeha jer svima je okej, pa čak i ono Albacima sa Kosova samo nama nije. Mislim, i ja se bojim, danas još će ta smejurija da se privede kraju, on ima nekakve sastanke po Bundestagu, onda će mu daju nogu dupe nazad ovamo. A šta će da mu kažu? Šta su mu tamo rekli? I šta su ga uslovili? Tu mi možemo samo da, znači, nama obrni okreni se ne piše baš dobro. Pošto je on njihov čovek u suštini. Iz medije možemo saznati da je nastavak razgovora se može očekivati u julu u Parizu, kada bi predsjednik Srbije trebalo da se sastane sa francuskim predsjednikom. Međutim, i opet ide spreman, s obzirom na to da smo donirali 1 milion evra za obnovu Notre Dame. Da, pa za nije Makaron rekao da će dođe, ja ga namerno zovem Makaron. Jeste, i doći će u Beogradu. I on će doći će konačno, ako ga nešto ponovo ne spreči, doći će i ono vamo, ići će i ovaj tamo i u suštini Makaron treba da nasledi, mislim da je to, da je to bilo u stvari upoznavanje Merkelke, koja je bila dosadašnja nezvanična šefica Evrope, ovu upoznavanje nje, ove bagre iz ovog našeg prostora, tu smo mi i svi ovi ostali koji su na to sastanku, sa novim nezvaničnim šefom Evrope, a to je Makaron. I kaže, slušajte, ovo do sad, ja idem malo u penziju da diskuliram, puni vas je kufer, tebe konjino naročito, a sad će vas preuzme Makaron. Pa ćete da vidite kako je kod njega i koliko je on dobar, jer vam je on napred rekao da nema ništa od proširenja Evropske unije, a ima da nastavi da vas uslovljava iz nepoznatog razloga. A pritom, pogledajte šta radi svojim sobstvenim građanima. Makaron poznat kao zaštitnik bogatih. On, njegova policija mlati već 20 nedelja, ne znam koliko traju protesti žutih prstuka, znači nasilje koje policija upotrebljava po Francuskoj nije normalno. Makaron je u ovom trenutku glavni stub odbrane multimilijardera i bogataša i krupnog kapitala u Evropi. Prema tome, takav lik će da nasledi Angelu Merkel. Reče mi jedan prijatelj iz Banja Luke pre neki dan, ima da pravimo od blata Angelu Merkel. Rekao, nema, molim te, samo nju i od blata još da pravimo, dosta nam je bila i dok je bila i na funkciji. Međutim, kada pogledate Makrona, to je gora njuška od Angele Merkel i ja ne znam, može ovaj da pokuša da mu se uvuče na sve moguće vučićevske načine, da mu plaća. Ja mislim da se on nije ni pitao, znaš, da to ide verovatno neki razrez koliko koja zemlja treba da ptipla za Notre Dame.
Znaš, znači kao klošari plaćaju milion. Ali zbog čega kada je već skupljeno, posle nekoliko dana je već skupljeno dovoljno novce? Mora, mora onaj klošar iz trećeg reda, onaj Vučić, on mora da tipla milionče. Jer znamo da on hoće. Ako je dao 2 miliona Clintonima, što ne bi dao makaronu za Notre Dame? Iako je sve skupljeno, nema veze, voli onda da. On voli da da. Voli da mazne, ali voli da da tako drugim bogatašima. Zbog čega voli da da? Zato što je to njegov način uvlačenja ajde da ne budem prost. Može da ispadne Jack, jel? To mnogim izgleda zbog toga. Ne, to je šlihtanje, to je jednostavno šlihtanje. Jednostavno zna se da je makaron sad tu glavni, zna se da je Francuska sad tu jedna, pored Nemačke, vodeća silu Evropi, ajde da im se ušlihtamo s milijončetom. A možda i da ispadne da je to mi ipak dobro nam ide, imamo dosta para, Srbija napreduje, imamo para da što ne bi dali. Njemu i Burazeru dobro ide, to je isto činjenica, ali oni opet ne daju od njihovih para, nego daje od naših. Pre neki dan je državna revizorska institucija dakle donela zaključak, to mi je isto vest dana, dosta vesti ovih dana koje su vest dana, donela zaključak da je preko 200 milijardi dinara pronevereno iz budžeta u 2017. godini. Pa čekaj, ja pročitam tri puta ono, da li sam dobro video. Da li je to, to je skoro 2 milijarde evra na likove koji, znate na što to ide? To ide, ok, ide na buseve, ide na sendviče, sve to znamo, ali ide zato i na nekakve likove i likuše koji su zaposleni mimo odredbe o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru. Odete, na primjer, u vodovod ili odete, na primjer, u elektrodistribuciju i odete tamo u njihov marketing. Kad tamo u marketingu sede 4 svrake ili 4 magarca i botuju. I to im je jedini, i mi plaćamo to. Oni sede i po ceo dan drndaju na internetu, hvališu Vučića, daje im tamo onaj Mićan ili kako se zove taj Čićan, šef botova, daje im zadatak. Danas imate zadatak da pljujete Šolaka, Đilasa, Sergeja, da pričate ne znam kako je Sergej Mali, da pričate ovo, ono, i onda sada botovi koji su zaposleni u javnim preduzećima, dakle, to trtljaju po ceo dan i to je njihovo radno vreme i oni dobijaju po 40, 50, 60 hiljada dinara mesečno za svoj cenjeni posao. Ja mislim da je državna revizorska institucija i to uračunala. Jer kako da ne uračunaš te, pa to je nenamensko trošenje budžetskih sredstava. Kakve veze ima bot na prednjački sa marketingom vodovoda? Nema nikakve. Jasno. Ali ima se našim parama, tako da Bati i ovome ide super, oni su puni keša, ali to je isto naš keš. Dakle, svaki put kada se neki keš troši, nemojte se brinuti, braća ne troše ništa, troše naše pare, mislim, ništa svoje neće potrošiti. Dobro, da dobro ide, videli smo i na velikom mitingu Srpske napredne stranke. Kako si ti video taj miting i uopšte koncert proslavu Srpske napredne stranke? Popio sam Xanax. Recimo sat vremena pre bezazanja, ne mogu, mora se da ispratim, a opet, šta da radiš, nemoćan si. Potresno. Ne, ali bezazanja. I onda zakasnio sam malo, nisam gledao šta je bilo, ba da, Aca Lukas, to ne mogu ni ovako da pratim. I kad je počeo Boro Juha, njegov nastup, onda sam to pratio, onako, tad me najbolje šljako taj Xanax i ja sam na kraju čak i zaključio kako je ona pesma Lutka sa naslovne strane koju je ostavio za kraj u stvari bila klasična mina Bore Juhe, nagazna mina, jer je on otpevao na kraju i treba ti lova i onima koji su se okupili i samom sebi i Andreju i Aleku, jer njima najviše treba naša lova. Ali posle toga kada je Boro Juha na konferenciji za novinare pričao da on za inat ovoj opoziciji držao taj koncert, onda sam skapirao da sam loše skapirao taj kraj koncerta, jednostavno odebrao je, išao je sistemom eliminacije. Dakle, razmišljaš šta sad da pevam na kraju ovog skupa neke od mojih jakih hitova. Pogledaj, Dom svoj anđele ne mogu, to direktno udara na Vučića.
jer to je stvarno katastrofa, ostane đubre do kraja, ne mogu, i to isto direktno udara na Vučića. I treba Milova, okej, okay, aj to ću, lutka s naslovne strane. Bić, ti si savršenstvo bez mane, ovi Botoviće da pevaju i tako, neće ni da shvate skriveno, skriveno značenje mojih stihova. A ovi što gledaju na Ksanaksu, a što su nekada gotivili Boru čorbu, a sad se čude šta je to Boro Juha postao, oni neka budu u fazonu, a vidi kako mu ga je šukno Boro Juha i uzo kintu. Posle kad sam uzao, kad sam čuo da je uzao 70.000, tako se priča, puno sam skontao da i nije uzao neku kintu. Pazi, Bajaga je uzao 50.000 i niko nije rekao da je Bajaga Juha i da se on proda i tako. A on je pevao za Novu godinu Vesićgradu. Znači, mazno je skoro istu lovu kao Bora Juha koji je ono poljubio Vučića u dupe na sred platoa ispred Skupštine, da se izrazim figurativno. Dobro. A Bajaga se nekako profura, kao dobro, kao Bajaga. Šta Bajaga je? Mislim, znači ono, i taj uzo gomilu naše kinte od Vesića da peva na sred razrušenog Beograda. I onda posle toga smo za nagradu dobili i gondolu i seču drveća koja ide ono neprekidno i tako dalje. Ali nije isto miting Srpske napredne stranke i proslava Nove godine? Ma, skoro da je isto. Znači, Vesićgrad je, to je pakao u kome smo svi mi prinuđeni da živimo, koji živimo u Vesićgradu. Znaš, ako može Mrkonjićgrad u Bosni, može Vesićgrad, zašto da ne? Ja bih mu promenio ime. To više nije Beograd, ne podsjeća me na Beograd koga se ja sećam, koja volim. Ovo je pakao, znači ovo nije više normalan grad. Tako da pevati u paklu znači da pevaš za đavola lično, ne bih sad da dižem Vesiću cenu pa da ga nazivam baš đavolom, ali otprilike mu to dođe na to. E, da se vrati na miting. Kad je krenuo Brnaba Mali da priča, tad sam skonto gviri iz one bine i kamerman se smeje, pa me momenta. Dakle, krenuo da urla i da napušava opoziciju samo tako. Naravno, aplauz mlak, oni fanovi koji su došli i vrlo dobro znaju ko je šta je Brnaba, neće ničim da izmami aplauz. Ali upravo sam i to htjela da pitam, da li smatraš da su trebalo da bude više, da publika trebalo bude glasnija, nekako čini mi se i po snimcima koji smo videli da eto nisu baš s oduševljenjem pevali sve Borine pesme, da nije bio onako srdačan aplauz. Pa to su zombiji, oni ne mogu da budu glasniji, oni su zombifikovani, gladni su ili im je loše od sendviča koji su pojeli, a koji su svakako bajati. Ne znam što da rade s onim zastavama, nerviraju. Znaš što ti ono kao, da su mi uvalili ovo sranje da s njime mlatim, vidi se po tome kako su se po tim zastavama, da se izrazim rečnikom, Bore Juhe posrali i popišali posle, bukvalno čak negde. Ja sam prestao da gledam na pola govora maloga Brnabe, zaključio sam da bi morao gutam još Ksanaksa. Prestao je da dela. I da je za moje dobro bolje da promenim kanal. I kasnije sam Vučićev govor silom prilika pogledao Dobar loš zao, Kulačin mi je pripremio najbitnije delove tog njegovog epohalnog mirotvornog govora u kome je on sejao mir i ljubav za razliku od svojih bred grupa koje su sejale ono oganj i napušavanje svakoga ko ne ide niz dlaku Aleksandru Vučiću. E pa da, i Ivica Dačić je najavio pesmu Ostani đubre do kraja, rekao. Ne, pa bio je, pokušao je da bude duhovit, on ima prostora da bude duhovit, jer se ja bojim da kada sve ovo prođe, ostaće ponovo Ivica Dačić. Ne vidim šta može njega osim holesterola da uništi, majke mi. On je ono, jedino samo sebe, da se samo uništi. Malo, skoro, pričao sam to već u jednoj emisiji kako smo postali grozni, ali to je samo odraz dna u kome se ogledamo, a u kome živimo. A to je, znaš, kada Vulin najavi štrajk glađu, ti onda budeš u zonu, jok, možda umre od gladi. Ali ipak, naravno, to je Vulin, kakav crni štrajk glađu. Da, kada si pomenuo štrajk glađu, da li... Tako se isto nadam da će Ivici oskočiti horesterol ili šećer ili nešto, otkud znam, ali neće grom u koprive. Evo ja svakoga ko se slično me nada, pozivam da ipak u ovim vremenima budemo koliko toliko ljudi, znači da ne želimo nikome bolest, nego možda pre da se ubije ili tako nešto.
Bilo je spasi Srbiju i ubi se Slobodane, se pevalo u onim vremenima pred sam kraj Slobodana Miloševića. E sada bi moralo da se produži spisak na nekoliko lica. Pa dobro, sada imamo Leči se. Ne, nije to dovoljno. Nije dovoljno. Nije dovoljno. Mislim da je ubi se ono prava parola. I to nije bez veze pevano u vreme Slobodana Miloševića. I mislim da samo nije zgodno spasi Srbiju i ubi se Aleksandre. Nije dobro, nema lep broj slogova da može da se rimuje kako treba. Ali hoću kažem da stvarno kada si u nečoj milosti i nemilosti, kao što smo mi u milosti i nemilosti jedne odvratne bande, a ne možeš ništa. Mi smo mirni demonstranti. Mi se samo rečima borimo protiv njih. E pa dobro, onda ću da koristim najjače moguće epitete protiv njih i najjače moguće reči i najagresivniji mogući govor koji mogu, jer to je način na koji se ja borim protiv njih. Ja nemam pušku, nemam metke, nemam pištolj, nemam nameru da dižem ustanke. U krajnjoj liniji vidim da je u ovoj zemlji većini okej, nekako navikli su se na tu bagru i na tu bandu. I šta ja mogu? Ja mogu samo da lajem. Prema tome ja to i radim. Da, zbog čega je uglavnom ljudima, kako kažeš, okej? Zato što ih je ovaj hipnotiso, 7 godina im je puštao samo sebe, farmu, zadrugu dva i parove na televiziji i puštao im je preko svojih medija teorije zavere o samom sebi. O Trećem svjetskom ratu koji će izbiti zbog njega, kako će se Trump i Putin baš zbog njega pokačiti, o atentatu koji evo ja sad pripremam na njega, na primjer, pa ćeš sutra ti, pa prek sutra kamerman, pa nak sutra neko od gledalaca. Kada to trpiš 6 godina, 7 godina, ti se navikneš, na svako sranje se čovjek navikne, pa tako i na Vučića. I sada oni koji su onako prosječno inteligentni i ispod proseka inteligentni, a to je dakle većina stanovništva svake zemlje, pa i ove nesreće zemlje, dakle ordinarne budale, oni će da se naviknu. I onda će u jednom trenutku čak početi i da ga vole. Na jedan perverzan način, to se zove štokholmski sindrom, ovaj te oteo, a ti ga onda zavoleo. I tako ja se bojim da mi danas imamo gomilu zombija u ovoj zemlji koji nemaju leba da jedu, ali zato gledaju Zadrugu 2 u pauzi između dva izdanja vesti sa Vučićem kao jedinom vesti i oni su nekako na to navikli. I sutra, kada ne bude bilo više Vučića u vestima, delovaće im kao da je mnogo gore nego u vremenima Aleksandra Vučića. A to je zato što su oni anestezirani. Njihovi mozgovi koji su inače oslabljenog kapaciteta su dodatno anestezirani Aleksandrom Vučićem i svime što je on izgovorio i proizveo svim spinovima i lažnim vestima za sve ove godine. I naravno imaš gomilu mentola koji će ovako to da gledaju i sutra kada to nestane, kada bude se iziskivalo da počneš da radiš, da postaneš odgovoran za ono što činiš, e onda će odjednom to da izgleda mnogo teško i ta vremena će da izgledaju, jao, gde je stari dobri Aleksandar Vučić? Tako ima kretena koji žale i za Slobodanom Miloševićem, jer daš ono, u vreme Slobe se moglo se švercuju pljuge, se prodaje benzin na ulici, nema porez, nema ništa, benzin iz kantice i onda odjednom kukaš za Slobodanom Miloševićem. Zapravo kukaš za vremenima u kojima si mogao nekažnjeno da budeš kriminalac koji ima taj mentalni i etički sklop. A ja ga nemam. Mislim, ajde, da kažem, prodavao sam benzin na ulici, eto, ako sam zbog toga bio kriminalac, eto. Ali gde smo danas, gde smo sada u ovom trenutku, što se tiče protesta i uopšte imamo sada ljude koji, da, treba da se vlast promeni, ali idite vi, menjajte, očekujemo, neki su možda već i očekivali da se protesti, da kažem, da već se i promeni vlast i neki drugi su opet za neku drugu varijantu, mirniju, svako svakome nešto zamera. Kako ti vidiš uopšte sada trenutni odnos opozicije i građana koji protestuju? Pa, sve vreme je to opozicija koja protestuje, da budemo načisto. Ajde da se ne lažemo, da makar ne moramo da se lažemo. Znači, stvar je u tome da je opozicioni prvak popio batine u Kruševcu i da je zbog toga su krenuli protesti građana. Ali ono što je kasnije usledilo jesu protesti
koje su u svim sredinama u kojima sam ja bio organizovali ili ljudi koji su u članicama Saveza za Srbiju ili u pokretu slobodnih građana ili u nekim od pokreta koji sad čine takozvani građanski front. Dakle, ovi protesti ne bi moglo da to bude tako da nema opozicije koja je ovde tako bila nabijena na stup srama da jednostavno nije mogla dosta dugo da izađe u prvi plan. Iako stoji iza protesta, iako građani znaju da stoji u organizaciji, jer neko od građana išli su građani u podređenim mestima pa zvali po Beogradu gde da pravimo ove šetalice i to. Ali ima građana koji sve vreme protestuju svih ovih meseci, ali opet sa druge strane ne simpatišu ni jednog od lidera opozicije. Pa da, ali mislim, jasno je to. Evo, ja sam jedan od građana koji upoznao sam celu opoziciju. Znači, mogu bi svašta da pričam o njima, ali meni je meta Aleksandar Vučić i cilj mi je da se vratimo na neku elementarnu srpsku demokratiju ispred Vučićevskog doba. Znači, da se vratimo ipak na demokratiju iz jedne pljačkaške autokratije. I onda biraj da li ti se više sviđa Savez za Srbiju ili neka stranka unutar Saveza za Srbiju, Građanski front, Sergejev PSŽ ili ne znam ja. Znači, stvar je u tome da postoji nešto što se zove Twitteraši. Ja nisam na Twitteru, sa razlogom. Znači, prvo zato što ne želim sebi stres. A drugo, 1000 babica, kilavo dete, to je naš protest kada se vidi kako Twitterašima, takozvanim, a to su svi su na tom Twitteru, eto osim mene, kako im ne odgovaraju ovi jer su bili pre, ovi im ne odgovaraju jer su Murta, ovi su sad tobože Kurta, ovi mi sada ne odgovaraju Sergej jer psuje, onda im ne odgovaraju ovi, ne dajmo Beograd jer su bolševici, i tako, znaš, u suštini niko ti ne odgovara, baš potaman, kao da smo mi neko savršeno jebeno društvo, opsovak, izvinjavam se, pa sad, kao ono, treba da nađemo nekog sveca koji će da nas povede u borbu protiv Vučića. Ne, brate, znači, ljudi moraju da shvate, trebalo je do sada da shvate, a nisu to shvatili, da je protest subotom ili petkom, u zavisnosti od grada do grada, jedini način da u ovom trenutku se ova bahata vlast makar koliko toliko drži pod kontrolom. To je naš radni zadatak. To nije zezanje, to nije nešto što će da donese, da dovede do promene vlasti. Naš izlazak ulicom subotom uveč je bio da se deremo, jutka maltretira žene, ovaj tamo pale kuće novinarima, ludak. Pa da svaki put na ulici, dakle tamo gde se okupimo, da nas ima dosta, ponavljamo šta ne valja i primetili smo da sistem, odnosno da režim pod tom vrstom pritiska ipak popušta. E sad, očigledno, pošto je počeo pomalo, ali da se smanjuje broj ljudi na protestima, jer to tako jednostavno ide. Ja iz starta i nisam baš bio za to, lično nisam bio baš za to da to ide svake subote, zato što će možda građani imati neka pogrešna očekivanja. Ovo je maraton i ti protesti subotom nisu zezanje. I ova borba nije zezanje. Gde je meni osmeh na licu? Mislim, to je... Pravo da vam kažem, još za nas 20-ak što smo išli govoro okolo, pa vitlali, pa govorili, pa ne znam nija šta, to je iscrpljujuće. Jer šta ti tom narodu da preneseš? Koje obećanje da mu daš? Ja ne dajem lažno obećanje. Ja ne dajem obećanje da će Vučić pasti preksutra ili ne znam nija šta. Ja jedino što znam, to je da moramo neprekidno da se borimo protiv ovog zločinačkog režima. Sistem petkom, subotom na ulici je bio dobar sistem, ali vremenom je počelo da se osipa, počelo je malo po malo da se osipa i da nije bilo upada u RTS. Mislim da bi, onako, ljudi su bili, brate, ja naš ne znam, energija mi je malo spasnula, pa zato što jednostavno to je borba iscrpljivanja, njima je super. Zato što oni sede u foteljama, voze se privatnim džetovima, šmrču skupu koku koja je njima jeftina, oni je švercuju, uživaju u prostitutkama ili prostitutanima, ne znam ja šta rade ti ludaci. U svakom slučaju, dok oni orgijaju, zajebavaju se nama, kradu pare,
mi mora da živimo u takvoj zemlji, po takvom vlašću, još plus da se borimo. Znači, niko nije rekao da je to zezanje. Ali, samim tim što nije zezanje, ne može da se očekuje da će sada da bude svake subote isti broj ljudi ili sve veći. Stalno moraš da imaš neke okidače. Ovi su se primirili, počeli da pričaju da smo mi fašisti. Odjednom, ovaj se pretvorio u najvećeg mirotvorca. Danas sam čitao u Danasu vest iz vremena iz 30. aprila 1939. godine, gospodin Hitler održao mirnodopski govor. Rekao, Nemačka će uvek da ide putem mira, ali moramo da budemo spremni ako sutra izbije neki rat. Ovi su bili u fazonu, alo, matori, znači vidimo šta radiš, ono, Churchill, Ruza, cela ekipa su u fazonu, nemoj da, a on je u fazonu, ja hoću rat, ja agresivan, ma ne. E, ovaj naš je isti takav. On će nas da naziva agresorima i fašistima, a on sam primenjuje najgore nacističke metode i propagande i upravljanja državom. On ima svoje SA odrede, on ima najgore kriminalci i batinaše koji zastrašuju najniži sloj građana, najsiromašnije građani, eto tako on zaokružuje svoju vlast. I u tome mi treba da budemo čistunci sad u našim protestima jedan od 5 miliona. Ne, nego je to samo Twitter kriv, jer je Twitter jedan užas od mreže i onda tu kada vidiš Boško Obradović koji ima jedno mišljenje, Nikolu Koja koji ima drugo mišljenje, Informer i Kurir kreću ono, ovaj, da masturbiraju na tim kao, evo, posvađala se opozicija, ruše se protesti, ha, ha, ha. Znači, morate biti pametniji od toga. Ja zato nikad na Twitteru nisam, niti ću biti. Kod mene vlada jednoumlje na Facebooku, neko krene da talase, ja ga blokiram. A na Twitteru ne može i to, možda ga blokiraš, a će onda Kenja tamo negde drugde protiv tebe i u suštini to je jedna mreža pakla u kojoj zapravo, koja ja mislim koliko god da kažem prođu neke korisne informacije se saznaju na Twitteru. E, previsoka je cena za te informacije koje mi saznamo na Twitteru, previsoku cenu plaćamo posle jer Twitter jednostavno je tako koncipiran, a naročito u Srbiji da je to jedno živo blato u kome jednostavno moraš da se napušavaš s nekim. I ti sada da bi bio uticeni twitteraš moraš da ono napraviš pit od govneta, bukvalno, da bismo pametan. Pa sad nije dobar ovaj, nego dobar vam je onaj. Ne zato što si ti kreativan, nego zato što moraš da se praviš pametan po Twitteru. E, dakle, nemam pojma, ja nemam veze sa opozicijom, nemam veze ni sa Građanskim frontom, ni sa kim nemam veze, ja sam samo neko ko vodi emisiju na TV Šapcu, pišem kolumnu za Buku i evo povremeno gostujem tu i tamo i pričam šta mislim. Nemam predstavu šta će se dešavati 4. maja kad treba, kad dakle opozicija ima neku ideju da napravi nekakvu slobodnu zonu. Vidjet ćemo, ja se nadam da oni znaju šta rade. Drugo, ovo što se desilo na kraju sa tim velikim mitingom, zaista je bio veliki miting opozicioni ispred Skupštine, kad je bilo likova koji su bili u fazonu, upadamo u Skupštinu! Nisi ni znao šta će biti u Skupštini, bilo murije, bilo poslanika koji su bili napunili gaće, zato što da se krenulo u Skupštinu ne bi imao ko da nas zustavi. Ali pametno se odlučilo za to da nema upada u Skupštinu, jer prvo on treba da ti pokrade glasove, brate mili, pa da ti imaš izgovor zašto bi takve stvari radio. Ja mislim da vidim da je opozicija špartala po belom svetu, vidim da su se viđali sa isto raznim ovim belosvetskim političarima visokog kalibra i pretpostavljam da je tamo dobijena preporuka da se, ne da se vrati u institucije, ali makar da se pokuša sa nekim dijalogom. Jer sve vreme se sluša od opozicije kako njima zapadni političari pričaju, mi znamo kakve su hulje na vlasti kod vas, pa mi smo ih doveli, mi to znamo, ali pošto su oni za sad jedini, vi morate da pokažete da postoji kakva takva alternativa da bismo mi te hulje koje smo sami doveli kod vas na vlast počeli da rušimo, odnosno vama pomogli da ih srušite i da vratite demokratiju. Priznajemo, možda smo se malo zeznuli, priznajemo, malo smo i zaradili na tome, jer vas je ovaj magarac toliko osiromašio da sad šta god pogledamo u Srbiji možemo da kupimo tako što ćete još vi da nam date pare da ga kupimo. Eto tako izgleda Srbija kao kolonija u ovom trenutku. Ali ako već hoćete da ga rušite, pokažite da vas ima na ulicama, pokažite da tu postoji neki pokret, da postoje dve, tri, ne znam ja, političke snage, da posle Vučića neće nastati haos. A Vučić je uradio sve da posle njega, ako ga ne bude na političkoj sceni, nastane haos. Marko, kada smo govorili o protestima, odnosno kada si ti govorio o protestima i opadanju
posećenosti istih. Da li si možda negde očekivao da će ipak doći više ljudi iz Beograda s obzirom na to da smo svedoci šta se sve radi u Beogradu, mislim na projekte o kojima se to takođe govori poslednjih meseci i više? Ne. Nisam očekivao. Zbog čega? Pa zato što su Beograđani pokazali već na izborima koliko ih baš briga za svoj grad. Drugo pitanje je šta su i ko su sad trenutno Beograđani. Maš koliko tu naprednjaka ima sad? Što su tu samo se slili unutra, grade ono divlju gradnju, peru lovu, sve te pare koje su proneverene, to sad sve ove zgrade što vidite da grade, znači ovaj ceo urbanistički haos je usko vezan za pljačku koje se odvija, za pljačku Srbije, jer sve pare te neke koje si ukrao moraš nekako da opereš. A kako ćeš da ih opereš u divljom gradnju, jer to ti je, to vidite, najviše po Beogradu i u Beogradu jedino u Srbiji vi na 20 minuta od Beograda možeš kupiti kuću za 10.000 evra. Na 20 minuta vožnje od Beograda. Ali u Beogradu imate nove stambene blokove u kojima je kvadrat 3 soma evra. Znači maltene kao neka kuća od blata na 25 minuta od Beograda. Zašto je to tako? Zato što jedan kriminalac svojim parama gradi, a drugi kriminalac svojim takođe prljavim parama kupuje. I onda, znaš, narihtaju te cene stanova da to izgleda, znaš, ko evo sad su kupili, ima možda budaletina koje su pune keša pa će sada kupe stan u Beogradu na vodi ili u ovom Sky, kako se zove ovaj užas na mestu Saveznog SUP-a. U svakom slučaju, stvar je u tome da je reč o pranju love. I zato je, eto, magično kvadrat u Beogradu toliko skup i nikako da se spusti. Pa zato što je gomila love, prljave love u igri. E, u takvom gradu, Vesićgradu, u kome je prošla fontana na Slavi, u kome je prošlo betoniranje trgova, u kome prolazi seča, besomučna seča drveća svuda. Ti da god pogledaš, ostalo su ovako, znaš, ova Vuk Drašković drveće, svuda je ovako, po Beogradu. I Beograđani, gde su? Jer ja vidim seka gospođa pre neki dan na internetu, kaže, mene, molim te, srušiš li nam gardoš, ajde, molim te, podeli kod tebe na Facebook page-u ovu online peticiju da ne sruše gardoš. Ja kaže, gospođo, to će puno da vam pomogne. Rekao, stvarno, online peticija, ako vam ne pomogne, neće ništa. Nek vas popiše i 5 miliona, oni će ga srušiti. Zato što, evo, vidim da trga se nešto, gospodin Baletić, pardon, Bastać, sa Starog grada, oko Trga Republike, ima tu nekoliko aktivista kojima je zadatak da, eto, kao brane Trga Republike od popločavanja, ali masovnog otpora, uništenju Beograda, jedva da je bilo i u vreme Siniše Malog. Mislili smo da je to grozna vlast, ali i tada se očigledno vodila neka tiha borba između budućeg ministra finansija i sadašnjeg praktičnog gradonačelnika, Gorana Vesića, i šta ja znam, išli smo i tada, gađali su aktivisti toalet papirom Sinišu Malog, aktivisti Ne dajemo Beograda, bile su demonstracije protiv Beograda na vodi, bilo nas je i nekoliko hiljada, prolazili smo i kroz tunel, prelazili smo i most, pokazali smo da smo, treba se da kažem smo, ali pokazali su demonstranti da su lepi, mladi, pametni i da imaju neke ispravne ideje. I šta se desilo? Šta se desilo? Izgradio se Beograd na vodi. Dakle, Beograđani su pokazali da ne umeju da odbrane svoj grad. I to ne prvi put u istoriji. Oni su jednostavno takvi. Tako je bilo i u Drugom svetskom ratu. Beograđani su pokazali da su najbrži kad treba da se druka komšija koja je komunjara, ili komšija koja je Ravnogorac, ili prvo komšija koja je Jevrejin, a onda kažeš, kad ti onaj ciga ne bude više koristan, onda kažeš, eno, ajde, kao i njega pokupite. To su Beograđani. Nemojmo praviti mit u Beograđanima na osnovu 12 epizoda Povratka otpisanih. Znači, ono, nemojmo praviti mit o Beograđanima na osnovu 5. oktobra, jer i 5. oktobar je izvela Srbija, a ne Beograd. Desio se u Beogradu, sasvim slučajno. Ali kada pogledate reke ljudi koji su dolazile u taj Beograd, ja bi najviše volao kad u Beogradu ne bi bilo ni jednog ministarstva. I kad bi se grad očistio od svog tog šljama koje se u njega nagurao tokom ovih godina i postao jednostavno većina.
idite u bilo koje, ima 750 tržnih centara, toliko su naprednjaci maznuli, ne baš bukvalno, ali bukvalno da ih ima 750. Nego pogledaš, oni grade tržni centar, toliko su namažnjavali para da jednostavno, znaš, ono, grade jedan za drugim, grade najveći tržni centar u ovom delu planete. Znači, za svaki tržni centar koji se izgradio, rekli su, evo, ovo je najveći, samo da znate, nema veći u jugoistočnoj Evropi. Za Ušće. Pa, ali to je bilo pre ovih. Pa onda za Big. Pa onda evo sada grade neko čudovište. Ali to nekako za oni, to rade druge firme, jeli? Da, naprednjaci kupuju, bre, unutra. Znaš, kad uđeš unutra, znaš kako me gledaju. Sradim ja po neki put. Pre je to bilo okej. Ali kad me ovaj provuku kroz toplog zeca, kad sam govorio na protestu u Beogradu o pravnicima, pa i njemu, pa me onda on uzima usta, znaš, sad kad dođeš u tržni centar, ovako, nisu baš ono najsrećenije što te vide. Ono se vidi ga je fašista. Ne znam, možda sam ja postao paranoik umeđu vremenu, ali nisu tržni centri toliki problem da se vratim na Beograđane i na beogradski, famozni beogradski duh. O čemu bre pričamo? To je grad koji je 750 puta srušen u svojoj istoriji. To je grad koji je navikao na patnju. Ovaj grad nije veselo mesto. Ovaj grad je ono odvratan, on ubija, u njemu se živi brzo, umiru ljudi mladi. Znači, o čemu mi pričamo? To on je slobodarski grad možda bio od 45. Dok nisu umarširali unutra komunisti sa crvenom armijom, pa eto do 89. 90. dok nije kolabirao komunizam. Onda su i Beograđani, jel, kao i ostatak Jugoslavije, morali da glume finoću i neki kosmopolitizam. Đavola smo mi, kosmopoliti, mi ne uspemo, Kulačin i ja smo upljuvali brade, objašnjavajući Beograđanima pred prošle izbore da mora da se spreči drugi mandat ove vlasti, jer ta okupacija će se pamtiti dugo, to što će da nam rade Vesić i kogod bude glumio gradonačelnika. I evo, i sad kao, jao, šta se ovo dešava, daj da napišemo online peticiju. Pa, znate, kasno je. Ja mislim da je kasno. Koji projekat je po tebi, koji najviše boli od svih projekata u Beogradu i da li uopšte, ili su podjednako svi nonsense? Podjednako su odvratni. Recimo da me najviše boli kada vidim Vuk Drašković drveće, ali naš ostane neka nada da je ipak u tom drvetu ostalo nečeg živog, pa će za nekih 40 godina to drvo da izrastu neke nove debele grane, a ne oni patrljci onako kako na tom orezanom drvetu izrastaju. I samo ostaje da se nadamo da je to drveće koliko toliko ostalo živo, a ono što oni rade, inače, znaš, ono, sva ta asfaltiranja, sva ta šminka, oni se ničim drugim i ne bave nego tom bednom šminkom. Znači, to je to. Vidi se da njihov domet je šminkanje, ali šminkanje grada, tako reći. Znači, imaju neke priučene likove koji, eto, hoće da ti asfaltiraju ulicu, da naprave kao nekakav visoki ivičnjak. I to je to. Nacionalni stadion? Izgradnja nacionalnog stadiona? Pa ne znam. Mislim, ko je streljao po stadionu? Pinoče? Ko beš? Bilo je toga negde u istoriji. Ko beš? Ne, ali neko je streljao po stadionima. I nisam sam u komentaru na tu vest, rekao, ovo je zbrz godno. Znači, čemu služe stadioni u zemlji u kojoj fudbal treba se ukine? Ono, ili možda će se igrati neki drugi sportovi na to ili... Možda će se držati miting? Ja kažem skladištenje neposlušnih u stadione i onda streljanje, onako, jer stadion ima dobru zvučnu izolaciju, pljas, pljas. Ništa nas ne treba čuditi od ove vlasti, nikakav projekat njihov megalomanski ne sme da nas iznenadi i sve će to tako biti dok god... Evo, čim su malo popustili protesti, oni grade 75 stadiona. Znači ono, to je to. Zato su protesti bili super i jesu super, jer ljudi moraju da shvate da je u nedostatku parlamentarnog života i demokratije protest jedini način borbe. Jedini. To je jedini način da se malo urazumi ova kretenska vlast. Čim protest malo popusti, oni postaju gori nego što su bili. Pritom još i pamte ko je bio protiv njih. Pa se onda ona crna lista koja traje sve vreme popunjava novim imenima i zato ova borba ne sme da stane. Da li će to biti slobodne zone, da li će to biti protesti, protesti i slobodne zone, šta god bilo. Ja sam privatno za to da je narodu trebalo dati
prostora da malo odahne za Uskrs, jer se dobro sećam šta je bilo sa protestima protiv diktature 2017. za Uskrs, odnosno za Veliki petak, kad je bilo više maslačaka ispred Skupštine nego nas koji smo došli na demonstracije. A ja poštujem nekako ljude koji izlaze i ne bih voleo da ih iznurujemo bez preke potrebe i na praznike. Samo da bi dokazali da ćemo se skupiti svake subote, pa se onda skupi značajno manji broj. Svaka čast onima koji su došli, ali mnogo nas nije bilo tu u subotu da dođe na protest svi kao jedan. Ja ni ne znam šta se dešava po drugim gradovima, ali mislim da je jednostavno ovaj trenutak u razvoju protesta logična posljedica toga što su oni već dugo trajali i što Vučić ide na uvrtanje u šiju u povodom Kosova. Ali mi sad vidimo, sad su mu vrnuli u šta je 29. 30. aprila, pa su rekli sljedeća runda uvrtanja kod makarona početkom jula. Ali hajde, pomenuo si privatno i Uskrs, kako si, jesi li proslavljao Uskrs? Tradicionalno. Sutra, 1. maj. Ludilo. Ja se bavim fenomenalnim poslom, inače znaš i sama, mi novinari, pisci, to je čoveče, vidio sam da se gomila nekakvih sindikata povampirila i setili su se da postoje za 1. maj i sutra će za praznik rada da izađu i da šta, će da se opasuljuju, kao što je svoje vremeno radio onaj iz DOS-a. Znači, u zemlji u kojoj su radniku ugrožena sva prava, dakle, praktično ih nema. Poslodavac može ti šut da nogu dupe kako hoće. Poslodavac može ti ne da ugovor i da ti kaže, slušaj burazeru, radit ćeš ti meni za ovoliko, a u stvari ćeš da dobiješ ovoliko, jer je, znaš, evo plaćam Andreju Vučiću porez. U zemlji u kojoj sutra, kada neko ostane u drugom stanju, će ostati ne samo bez naknade, nego i bez posla ako treba, e, u toj zemlji će radnici nešto sada kao da se trse. Pa nismo, nama su naprednjaci podarili zakon o radu s kojim radnik može samo da se obesi. Tako da možda ako bude nekog masovnog bešenja sami sebe da se radnici obese ili ovi sindikati što su se setili da postoje, ja bih to podržao. E, Marko, samo za kraj da kažem. Nismo imali uključenja. Nismo imali uključenja. Možda se niko nije, možda niko nije želeo da se javi. Ali lepo si pričao. Ali hajde, samo da kažemo, dakle, emisija na televiziji Šabac, emituje kada, Dobar loš zao. Da, Dobar loš zao ide petkom. Sad smo išli četvrtkom, jer nije on za onaj humor i za gosta poput Velimira Ilića. Veliki petak, hajde, u Kulačin ja, možda jesmo sve i svašta, ali ne puštamo baš emisiju na Veliki petak. Što ne znači da ljudi nisu gledali na Veliki petak. Vidio sam da je skakala gledanost. Velja Ilić preti da obori rekorde čak i Sergeja Trifunovića u gledanosti kod nas i Nikole Koja i svih ostalih koji su prešli 100.000. Velja, evo sad, dok pričamo, je već prešao verovatno 90 soma. Znači, jedna vrlo uspešna epizoda. Velja u medijskoj dobroj formi. Te smo mi ocenjujući da je vreme za jednog tradicionalistu za vaskršnju epizodu Dobar loš zao, pravilno ocenili da je to. A mogu sada da odam, evo, i gosta ekskluzivno za petak. Naredni, to će biti Dragan Murar, buntovnik, čovek koji je proveo, znači direktno iz zatvora dolazi ovamo, čovek koji nije želeo da plati neke kazne i završio u Padinjaku, a čovek koga ja znam još od 2013. kao upornog borca protiv naprednjačkog režima i čovek koji je zaslužan za to što danas za mnoge botove znamo kako se zovu i gde rade za koliko para. Tako da Dragan Murar direktno iz zatvora na slobodu u Dobar loš zao. I kada izlazi nova knjiga? Pa to je, u procesu. To je tragično pitanje, zato što ovde su uslovi za pisanje izuzetno ograničeni. Imao sam sreću da budem stipendista u Sloveniji tokom marta, tamo mi je pisanje išlo super, a ovde za divno čudo ne ide. Ja mislim da ću ponovo u neku izolaciju, nema druge, mislim,
meni je ipak pisanje U iščekivanju ćemo i najaviti sljedeći put i radujem se. Ja se nadam da će do kraja godine da izađe knjiga. Hoću kažem da nije to sad neki proces kad uđem u štos, onda ja brzo pišem. Ali kad me ono uništava život u Beogradu naročito, onda tu nema pretjerano puno inspiracije. Svakako mnogo hvala na učešću u emisiji. Došli smo do samog kraja. Kad pre. Eto, poštovani gledalci, čuli ste novinara, pisca, aktivistu Marka Vidojkovića. Vidimo se sutra u 10 sati u emisiji iz Jutarnjeg kafe. Ostanite s nama.